za dobre odnose sa medijima vrlo je važno da pripremite sagovornika. Uvek će to biti neko iz lokalne samouprave, to jest najčešće, ili neko od predstavnika javnih preduzeća i neko od predstavnika stanovnika koji ima veze sa temom. Kada pričamo o dobrom PR-u opština, onda moramo znati da kada je u pitanju konferencija za štampu ili neka izjava za medije, moramo pripremiti sagovornike. Od toga kako će oni izgledati, kakva će biti njihova neverbalna komunikacija, šta će obući, do toga kako će se ponašati na konferenciji za štampu i da posle same izjave koje će dati na konferenciji za štampu pred svim medijima, većina medija tražit će i izjavu pojedinačno za njih. Znači, ono sve što je sagovornik koji treba da se obrati pričao u nekih 3, 4, 5 do 10 minuta mora da sažme u nekih 20 sekundi do minuta. Uzmemo poljoprivredu kao primer i podeljene su neke od subvencije, onda pronađete čovjeka koji ih je dobio i koji je voljen da da izjavu šta to njemu znači. Tako da obavezno takvog sagovornika pripremite nekoliko dana pred konferenciju za štampu, jer to će medijima mnogo olakšati posao.